Paradoksalno je, ali čini se da ima izlaza. Mi sa pažnjom pratimo nastavak priče i pominjat ćemo imena te dece koja će sigurno osvojiti neka mesta na gradskim takmičenjima. Kad je već o učenju reč, to će biti spona onoga što si ti govorila sa onim što ću ja razgovarati sa mojim gostom u nastavku. Danas je 17. marta. Na ovaj dan pre 12 godina desilo se stravično nasilje nad Srbima na Kosovu i Metohiji. Bojim se da nikad nećemo biti svesni kako je brutalno njih 11-oro ubijeno, kako su im potpuno uništene kuće i sva imovina koju su imali, kako je posle toliko vekova čuvanja gotovo potpuno uništena Bogorodica Ljeviška, kako je neko ponovo probao da zatre trag postojanja Dušanovog rada, manastira Sveti Arhangeli kod Prizrena. I mogla bih da nabrajam mnogo. Samo Srpska pravoslavna crkva je zabeležila teško oštećenje ili potpuno uništenje svojih stotinu zgrada, objekata. A broj Srba koji su proterani na današnji dan i do danas se nisu vratili, iako to silno žele i stalno pokušavaju, je oko 4000. To je u tom jednom danu. Ukupno, od početka isterivanja Srba, stotine hiljada su u pitanju. Snimke koji nas iznova ponovo rastuže, naljute, uplaše, gledao je tog dana u svojoj kući u Francuskoj tada 18-godišnji Arno Gujon. Danas, 12 godina kasnije, on je srpski državljanin i promenio je živote hiljada Srba na Kosovu i Metohiji na bolje. Dobro jutro, Arno. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Hvala što ste me zvali još jednom na Studio B. Uvek iznova treba ponavljati vašu priču. Hajde da se setimo. Sad je, znači, 9:30 pre podne. Vi ste kod kuće u Grenoblu, je li tako? U Grenoblu, da, tako je. I šta se dešava? 18 godina? 18 godina i gledam na televiziji ove strašne prizore antisrpskih pogroma na Kosovu i Metohiji. Tada sam bio zaprepašćen što se tako nešto može dogoditi početkom 21. veka u Evropi. Video sam ljude koji napuštaju svoje domove, deca koja idu bosa, bez ičega, u nemaštini potpunoj. Video sam žene koje plaču. Video sam na televiziji i jednu crkvu koja gori. I u tom trenutku sam nekako razmišljao, ma ta crkva bi mogla da bude crkva u mom selu. Ti ljudi bi mogli da budu moji rođaci, to dete, taj tinejdžer tamo, to sam mogao da budem ja. Ono što se desilo Srbima na Kosovu je moglo i svima nama da se desi. To je Evropa, to je naša kultura, bratski smo narodi, bliski smo. Ja sam se već 99. godine osjećao blisko sa Srbima na Kosovu, sa Srbima u Srbiji zbog nepravde koju su doživeli. A kad se to ponovio, 5 godina kasnije, imao sam 18 godina i mislio sam da mogu nešto da učinim, nešto važno, nešto konkretno, nešto pozitivno. I zato sam odlučio da osnujem humanitarnu organizaciju Solidarnost za Kosovo sa svojim bratom. Da se samo vratimo vašu porodicu. Vi ste iz francuske hrišćanske porodice. Tradicionalisti ste, u smislu da dobro znate svoje poreklo i svoju pripadnost. Vi ste od dede čuli o Prvom svetskom ratu i o našem savezništu. Dakle, vama Srbi nisu bili nepoznati. Da, meni Srbi su bili poznati. Ja sam znao gde se Srbija nalazi na mapu Evrope. Ja sam znao o našem zajedništvom učestvovanju u ratu, u velikom ratu. Znao sam da smo bliski narodi koji su uvek bili na istoj strani istorije. Sve do 99. godine. Da, tako da sam se osjećao blisko sa njima. Od uvek, i to od porodičnih priča, od mog oca, od mog dede. I to se nekako nastavilo, proširilo i dobilo drugi oblik kad sam video te strašne pogrome. Vidjet ćemo ih još, zato što me sad zanima šta se dešava. Dakle, vi 17. marta to gledate, imate 18 godina, ste tada počeli da studirate? Da, tada sam već bio student. Već ste bili na fakultetu. I rešavate da napravite organizaciju koja će da pomogne Srbima na Kosovu i Metohiji. I kako to onda ide? Zato što zvanična francuska politika, mislim, Francuska je učestvovala u bombardovanju u 99. Francuska je imala, ima i dalje svoje trupe na Kosovu i Metohiji. Nekako su protežirali zvanični političari stalno tu albansku stvar i albanski interes na našoj zemlji. Kako ide procedura oko osnivanja organizacije? Ko vam pomaže? Kako tih prvih dana i godina razbijate taj projekat? Na početku je bilo veoma teško, zato što niko nas nije podržavao. A kome ste se obraćali? Bili smo sami. Mi smo se obraćali svima. Znači, preko interneta,
preko javnih nastupa, ja sam se obraćao svima i išao sam svugde gde su me pozvali da govorim o tome šta hoćemo da uradimo. I ko vas je konačno čuo? Ko je prvi dao novac ili pomoć? Prvi donatori su bili iskreni Francuzi koji su još verovali u francusko-srpsko prijateljstvo. Ti koji nisu gledali na dešavanja iz pristrasnog ugla, nego su se trudili da gledaju iz nekog drugog ugla, objektivnijeg, da kažem. Tu su bili oni koji nisu podlegli propagandi iz 99. godine, koja je bila strogo antisrpska. I tu su nam bili prvi donatori i zahvaljujući njima smo uspeli da organizujemo prvi konvoj i da stignemo nekoliko meseci posle ovih pogroma na Kosovo. To su, da kažemo samo koji danas pomaže solidarnost za Kosovo. To su Francuzi kao vi i ja, dakle obični ljudi, prosek neki koji izdvaja koliko često, Arno? Jednom mesečno, jednom u 2-3 meseca po 20, 50, 100 evra? Zavisi od donatora do donatora. Aha. To su obični Francuzi, kao što ste rekli. Nisu to bogati ljudi. To su ljudi koji mogu da, eto, neko može svakog meseca da daje 20 evra. Neko može jednom godišnje da daje 50 evra. Ali svi zajedno idemo ka istom cilju, idemo u istom smeru i tako uspevamo da realizujemo razne projekte. I to je ono što je važno pored samih projekata koje realizujemo. To je to što iza svakog projekta, iza svake renovirane škole, iza svakog konvoja stoje hiljade i hiljade Francuza. Da. I tako da je to moralna podrška koja, mislim, znači koliko i naša materijalna pomoć. Kako ja, da ne? Ja se sećam kad sam prvi put išao na Kosovo i stigao posle ovih pogroma. Video sam decu bez ičega i tada smo im doneli igračke. Da mogu makar s nečim da se igraju. A sa odraslima smo razgovarali o tome šta su oni doživjeli. Neki su izgubili bližnjeg, neki su izgubili sve, kuću. Ja sam im tada rekao, doći ćemo opet. Nećete više biti sami, mi ćemo biti uz vas. I oni su prihvatili moje poruke i to toplo, srdačno. Ali ipak sam video u njihovim licima da su mislili, ovaj Francuz je dobar. Došao je iz daleke Francuske do nas posle ovih pogroma, ali kad taj elan se bude ugušio, on neće više doći. I koliko ste puta bili? I 12 godina kasnije i dalje smo tu. Koliko puta ste vi bili na Kosovu? Ukupno smo bili preko 38 puta, odnosno, ne, nismo bili 38 puta, organizovali smo 38 konvoja, što je drugačije, a ja sam bio, ne znam, stotine puta. Ja idem skoro svaka dva meseca na Kosovo. Bio sam sad pre 15 dana na Kosovu, bio sam početkom januara, idem ponovo krajem marta. Da, hoću da vidimo sada snimke konkretno onoga što je Arno uspeo da uradi sa svojim prijateljima iz Francuske. Tu ćemo vidjeti fotografije škola, 12 škola koje su popravljene. Evo ga primjer. Ovo je bio, recimo, jedan... Ovo vi šaljete ljudima koji su donatori, dakle, da vide kako je bilo pre i kako je posle. Gde je, na primjer, ova škola? Ovo je u Donjoj Brnici, to je kod Prištine. To je jedino srpsko selo koje je opstalo u blizini Prištine. To je u Donjoj Gušterici, tamo smo napravili parkić za decu. To je u Zebincu, to je mala škola u malom selu usred Novog Brda, tamo na tom delu. To je nepojamno siromašno, vi ne možete da shvatite šta je to. Tamo nema vode, struje, hrane, nema ničega. A ovo? Ovo je zahvalnost vama, jel? Da, i to su slike našeg božićnog konvoja kad smo bili tamo krajem decembra, početkom januara i kad obiđemo sva ta sela, sve te ljude i da idemo od kuće do kuće da uručimo pomoć, da zagrejemo srce njihovo, da im kažemo da nisu sami, da mogu da računaju na nas i da ćemo uvek biti uz njih i kad je teško i kad je manje teško i da nećemo ih zaboraviti. Vi ste bili, to ste nam rekli, vrlo uporni u tome da se pomaže deci, zato što ako su škole dobre, škole su mnogo bolje nego njihove kuće. Da, često je tako, da. Sada su mnogo boljem stanju, da, oni žive u jako teškim uslovima. Voditi deci sa Kosova i Metohije na more svake godine, o tome smo posebno pričali i insistirate na ovim slikama gde se vide njihova lica, zato što se onda vezujemo za ljude. To nisu brojke, to su neka živa, draga bića. Jeste, i to je naša poruka i uvek bila naša poruka. Ne govorimo uopšteno, ne govorimo o visokoj politici, govorimo o ljudima, govorimo eto o ovom čoveku koji je na čelu jedne male škole i kojima smo renovirali sve, uveli centralno grejanje, zamenili krov, podove, promenili stolariju. Mi govorimo o tim ljudima, o toj deci.
I to našim Francuzima kažemo, treba da pomažemo ovim ljudima. Ne treba sad da želimo da promenimo svet. Mi kao nevladina organizacija, kao humanitarna organizacija, to nažalost ne možemo da postignemo. Ali vidite ovu sliku. To je slika toaleta u Bostonu. Ranije jeste videli sliku pre i posle kako je to izgledalo. Samo da objasnim, u Bostonu tamo, kad smo išli da obiđemo te škole početkom septembra prošle godine, videli smo jednu školu sa 130 rođaka. Nisu imali toaleta, oni su imali poljski WC koji je udaljen 100 metara od škole. I zamislite zimi u tom brskom kraju, deca su morala da idu napolje, da idu u taj WC gde nema vode, gde nema struje. A onda da bi oprali ruke, oni su morali da idu do česme koja je 200 metara dalje, onda tamo, naravno, na polju, zimi se cevi smrznu, ponekad nema vode. Sada smo napravili kompletan toalet sa vodom, strujom, sapunom, znači higijenski gledano sve je čisto, sve je spojeno sa školom, ne moraju više na polje. Tako da nismo promenili sve time, ali smo promenili svakodnevicu za 130 dece. Njihov svet ste promenili. Njihov svet. To je jedino što je važno. Oni provede, ne znam, 6 sati dnevno u tim školama, pa makar da učinimo da te škole budu uslovne, da ne prokišnjava krov, da zimi ne duva kroz prozore. Arno je mnogo puta kod nas govorio o tome da su Kosovci neviđeni, kakav osmis? Neviđeno topli ljudi, da ste tamo nailazili na primere gostoprimstva i dobrote kakve nigde niste sretali, ali sad ono što je dobra vest, a ima dobrih vesti za Srbe na Kosovu i Metohiji, jeste da sve ove porodice sa kojima ste vi u kontaktu imaju jako mnogo dece. Jeste. Imaju, nije retko sresti porodice sa troje, četvoro, petoro dece. Čak tamo smo renovirali jedan vrtić gde nam je direktor rekao, eto, imamo problem sa budžetom. Kažem, pa kakav problem? Pa vidite, za svako treće i četvrto i tako dalje, peto dete, školovanje je besplatno. A ovde imam preko 50% dece koje su treće ili četvrto ili peto dete. Slatke muke. I tako da je to slatka muka, jeste. On se žali zbog toga, ali ipak je srećan zbog toga. I to je najbolja poruka svima. Znači, ima nade kad ljudi prave decu, kad ne gube nadu, oni u takvim uslovima, onda mi moramo da ih osnažimo u tome, da ih ohrabrimo, da im pomažemo u tome. Šta je umeđu vremenu bilo sa novim privatnim životom? Arno se preselio u Srbiju, oženio se jednom divnom Srpkinjom iz Francuske, sad su zajedno ovde, imaju svoju devojčicu koja ima 10 meseci. 11 od juče. A, juče napunila. Odnosno prek juče. 11 meseci. Paralelno mama i tata pričaju sa njom na francuskom i na srpskom. Arno je, ako smem još to da kažem, prešao u pravoslavlje, krštenik ste u manastiru Dečani. Da, zajedno sa čerkom. Da, sa dečancima ste nekako najviše u kontaktu, da? Da, stalno smo u kontaktu. Sa srpskom crkvom, uzeti crna crkvu ste se i oslonili kad je reč o raspodeli pomoći i biranju porodica, jel? Da, to je uspešna saradnja. Sve ono što smo videli sada, te škole, te konvoje se organizuju u saradnji sa Raško-Prizrenskom eparhijom. I bez njih ne bismo mogli toliko da završimo. I u svakom slučaju, oni su naše oči i naše uči na Kosovu i Metohiji. Oni žive tamo. Eparhijska mreža je prisutna u svakom selu. Oni znaju tačno stanje u svakoj školi, u svakom domu. I mi se oslanjamo na njih kako bismo dobili tačne informacije i također kako bismo proverili kasnije kako je upotrebljena ta pomoć koju smo doneli. Da. Ljudi nisu politika, to je ono što je važno da znamo. Dakle, kad se nekad ljutimo na Zapad pa i na Francusku, što nas ne razume, što je protiv nas, što nam nije naklonjenija, trebalo bi da se setimo koliko vaših prijatelja, više od 10.000. Preko 10.000 donatora. Koji stalno daju novac na Srbe na Kosovo i Metohiji. Dakle, ne postoji toliko Srba u Srbiji koji daju pomoć za Kosovo i Metohiji. Vidite koliko ima Francuza. Šta je plan za budućnost? Vi ne nameravate uopšte da prestanete sa pomoći? Ne, nastavit ćemo dok god bude to potrebno. I sad u planu ove godine imamo dosta novih projekata, pogotovo u oblasti poljoprivrede. Finansirat ćemo izgradnju farme za tov svinja, takođe fabriku konzerva. Vodit ćemo ponovo decu, njih 40 na more, ove godine u Crnu Goru, prošle godine su bili na Krfu i to je već četvrti put za redom da to organizujemo. Imaćemo naravno i naše, da kažem, obične akcije, renoviranje škola, organizovanje humanitarnih konvoja. Tako da nestajemo, dobijamo podršku od Francuza, dobijamo ohrabrenje takođe od ljudi dole, oni nas
nekako oni nam pune baterije kad ih srećemo i oni nam daju još više motivacije da im pomažemo i nekako je to uzajamna pomoć. Mi im pomažemo materijalno i moralno, ali oni nas ohrabruju da nastavimo na tom putu. Samo za ovih 12 škola za male Srbe na Kosovu i Metohiji, Francuzi su dali 225.000 evra. Šta smo dali mi? O tome razmišljajte i sećite se ovog 17. marta uvek, zato što smo dobili još jednu veliku lekciju od našeg francuskog prijatelja Arnu Bujona. Hvala mnogo. Hvala vama. Za sve. Beskrajno hvala. Hvala.